da čovjek ne veruje. Jučer zove jedan prvomajac, tu stanuje blizu. I kaže, idi Paune da vidiš šta ljudi rade. Evo pogledajte. Ovo nije normalno. Pogledajte kako divno drveće. Bor, tuja, šta je, ne znam. Pogledajte, to je zdravo, to će tek, to bi tek raslo. Jedno, dva, tri, ovo su jele, šta je ovo, ne znam. Jedna, dve, tri, tuga, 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 četiri. Pet. Šest. Ovakvu lepotu su sekli ljudi, pogledajte. Pogledajte kakvu lepotu su sekli. Gledajte ovo. E, Dragane Nikoliću. E, moj Dragane Nikoliću. Pogledajte ovu tragediju, molim vas. Čije je ovo? Državno, prvomajsko naše, pirotsko. Šta je meni sve zapalo u životu da snimam. Ali ovo je jedna od tragedije. Kaže ovaj čovjek, sekli smeta im, hoće da lomi staklo. Kome je u životu drvo smetalo? I ko su ljudi kojima drva smetaju? I koja to ruka može da seče?